Jedna od najmoćnijih filmskih kompanija Disney, kao što je uobičajeno, birala je umetnika da izradi plakat za svoj najnoviji film Lightyear. I možda bi to prošlo nezapaženo kod nas da nismo dobili informaciju da je to naš čovek Stevan Aleksić. Vizualni umetnik, scenograf, ilustrator i profesor na Fakultetu savremenih umetnosti u Beogradu. Uspeli smo da dođemo do Stevana, on je danas naš gost, a pozvali smo i Igora Stankovića, direktora Megacom filma i MTS dvorane, gde će film biti prikazan, ali ćemo sa njim govoriti o predstojećem festivalu francuskog filma. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Prvo da pitamo Stevana, kako je došlo do toga da pošaljete svoj plakat Disneyu? Prvo, dobro jutro i hvala veliko na pozivu. Pa evo kako je došlo. Da nije bilo Megacom filma, zaista ne bi bilo ni te nominacije mene kao umetnika koji će predstaviti našu zemlju. Tako da zaista, moram da kažem da sam zaista počastovan i bila je to jedna lepa avantura. Još kao mali sam sanjao da ću jednog dana raditi za kompaniju Disney. Evo tri nešto decenije kasnije se nekako ostvarilo. Tako da raditi plakat pod okriljem te kompanije je zaista velika stvar i lepa referenca u portfoliju svakog umetnika. Naravno, zaista. Naravno. Plakat je rađen za jedan veliki filmski spektakl. Da li je to bio izazov više da bude baš poseban? Izazov više i naravno neka vrsta prilične odgovornosti, ipak je to kompanija Disney Pixar, tako da smo radili u tri runde i nakon te fantastičnih tri runde, naravno mi smo plakate realizovali, Disney je to odobrio i zaista onda krenula kampanja koju sada Megacom film vodi, tako da moram priznati jako, jako zanimljivo. Disney je vrlo profesionalan, vrlo precizan i sve kada su oni prosto slali neke vrste korektura, nije bilo nedoumica, to je nekako teklo zaista. Ocjene su bile visoke, pretpostavljam. Igore, evo čuli smo, svega ne bi bilo da ti nisi bio tako profesionalan i dobar prijatelj. Ali jednako da nije tako veliki umetnik se prihvatio posla i ideje da se napravi plakat kao omaž filmu. Plakat je izabran i velika sreća za nas da u stvari Stevanovo ime se sad provlači po celom svetu i svi vide u stvari delo Stevana. Ali Stevan je neko ko je pre toga vrlo aktivan po pravljenju plakata, preko 70 filmskih plakata i ono što je kao mali kuriozitet i kao neku ekskluzivu koju ću da najavim, bit će priređena izložba filmskih plakata koje je Stevan, selekcija najboljih plakata koje je Stevan dizajnirao u MTS dvorani. Izložba će se u holu, izložba će se toga preseliti u galeriju dvorane, tako da će preko leta svi oni posetioci moći da uživaju u delu Stevana. Počinje filmski festival u dvorani. Koje filmove gledamo? Festival francuskog filma od 15. do 19. juna. Dolaze filmovi sa Kanskog festivala. Imamo tri filma sa upravo završenog Kanskog festivala. Čak i film koji je bio u zvaničnoj konkurenciji. Serge Bozon dolazi sa svojim filmom Don Juan. Otvorit će festival. Festival se dešava na otvorenom. Kosančiće venac, silosi, ali i MTS dvorana i filmska platforma Moj Off. I za kraj razgovora, brzo, omiljeni junak Disneyevih crtaća. Aladin. Igore? Bas. Bel. Hvala, hvala najlepši i mnogo uspeha u daljem radu. Hvala.